Da nije bilo junaka i njihovih dela, o čemu bi se pripovedale priče, o čemu bi se pevale pesme? Bez priče o Milošu i Marku, želja za slobodom srpskog naroda kroz vekove turskog ropstva ne bi opstala, a bez te želje ne bi bilo ni Karađorđa, ni ustanaka, ni pobeda, a ni same države u kojoj možemo da imamo svoj komad neba i parče slobode. Priča o junacima sa Košara počinje s proleća 1998. godine. Tada su pale prve žrtve tokom pokušaja upada terorističkih snaga sa područja Republike Albanije na teritoriju Republike Srbije. Cilj im je bio stvaranje mostobrana na pravcu Tropoja, Košare, Batuša i dalje prema Jablanici, kojim je trebalo otvoriti put za ubacivanje terorističkih snaga iz Albanije i spajanje sa separatistima u Metohiji. Danas smo ovde da odamo počast našim junacima sa Košara. Junacima koji su svojim primjerom pokazali kako se brani sloboda bez obzira na okolnosti koje nas okružuju. Želimo da živi učesnici borbi za slobodu naše otadžbine izađu iz zaborava, a mrtvi pronađu pokoj svojoj duši. Dame i gospodo,
U ime svojih saboraca, učesnika bitke na Košarama 1999. godine, govorit će tada 20-godišnji redovni vojnik Ilić Vladimir, pripadnik 5. bataljona vojne policije. Poštovani predsedniče Republike, predsednice Narodne skupštine Vlade Republike Srbije, porodice poginulih, dragi saborci, kao pripadnik Vojske Jugoslavije polovinom januara stupio sam u 5. bataljon vojne policije na Topčideru. Nakon obuke, sredinom marta odlazim sa svojom jedinicom od 30 ljudi na Kosovo i Metohiju na izvršenje borbenog zadatka. U Dečanima, gde smo bili smešteni, dani su prolazili polako, bez opasnih intervencija i akcija, sve do tog kobnog velikog petka. Po naređenju krenuli smo u pomoć graničarima na Karauli Košare. Od Batuše, predvođeni dobro obučenim i iskusnim starešinama, koji su ovoga puta vodili nas, momke od 18, 19, 20 godina, i tek po nekog starijeg vojnika, peli smo se peške prema Karauli, kiša, magla, sneg, sunce, sve u jednom danu. Dok se penjemo u nepoznato, srećemo vidno izmučene i umorne graničare. Ne sluteći šta nas čeka, hrabro nastavljamo do Karaule. Graničarima čini mi se da je laknulo kada su nas videli, a nama na nepoznatom terenu jedini oslonac su bili znanje i obučenost. Orientacija nam je bila neprijateljska municija koja, još uvek pamtim, ima čudan zvuk po kome smo zapravo uvek znali gde se nalaze. Zadivljujuće kako smo postupali. Svi kao jedan, a starešina uvek prvi. Iako zasuti kišom granata i metaka, hrabro smo držali položaj, ne dajući neprijatelju da napreduje. A noć, kada padne noć i polako sve se smiruje, tada se javljaju drugi neprijatelji, mrak, magla, glad. I zima nam je ljuti neprijatelj. Često mokri do gole kože, pravili smo krevet od granja i primicali se jedan drugom, pokušavajući da se zagrejemo. Hrane je uvek nedostajalo, često je to bila samo konzerva mesnog nareska. Koliko je naše drugarstvo bilo, jasno će vam reći situacija kada jedan od nas svoju poslednju konzervu deli na 15 delova i svima daje jednako u proseku po 10 grama. 11. april, Vaskrs. Napad je počeo u zoru i trajao je ceo dan. Ponestaje nam municije, ali idemo napred. Ne posustajemo, starešine opet prve. Ranjeni zovu u pomoć, kiša metaka oko nas, izlačimo ih i dalje smo svi kao jedan. Kapetan je na dobroj poziciji, ali nestaje mu municije. Ja mu dodajem svoju, meni dodaje neko drugi. Iako neiskusni među nama nema panike, junački se borimo. Pred sumrak smiruju se dejstva i mislim u sebi, dobro je, pretekao sam. Ali onda mrak donosi crnu vest. Poginuo je komandir mog odeljenja. Prođeše mi kroz glavu njegove reči. Ilke, sine, ne brini, dok sam ja živ, živi ste i vi, ja ću prvi. Pomislih, on više nije živ, nismo ni mi. Naši pokušaj da prođemo komandirovo telo bili su bezuspešni, svuda okolo ranjeni. Doktor ne zna gde će pre, sećam ga se bio sitan, ali probijao se do svakog ranjenog. Jedva je vukao svoj ranac, pomagao je onaj koji je bio najbliži. Opet zima, samo sad više ne osjećamo glad, iako danima ništa nismo jeli. Nema našeg komandira. Nema ko da kaže, stani, ja ću prvi, polako, deco, ne trčite. Neprijatelj je u tom trenutku zaustavljen, a mene su povukli sa vatrene linije na novi zadatak, da saborcima donosim hranu i municiju. Vozeći svakodnevno čuvenom pin stazom, nisam ni slutio koliko vozača je tu izgubilo život u zasedi. Kroz glavu mi brzo prolazi svih 20 godina života, ali ne posustajem. Jurim da što pre dođem do svojih saboraca. Pošto sam im bio omiljeni lik, jer uvek kada se pojavim nosio sam hranu, cigarete, slatkiše, par kilometara od prve linije, dok sam pružao drugu sledovanje, između nas je proletela granata koja je bukvalno opržila po licu i koja se aktivirala na samo nekoliko metara. On je večeras među nama. 19. aprila, kao grom iz vedra neba, stigla nam je vest. Poginula su još dvojica hrabrih starešina. Na veliki praznik Đurđevdan, opet kreću borbe. Zasipaju nas minobacačima, snajperom, toliko precizno da u svakoj detonaciji je neko bio ranjen. I tek tada, posle skoro mesec dana, pronalazimo vodnikovo telo.
Uspevamo da ga izvučemo, ali gubimo još starešina. Ginu i momci iz Kragujevca, Valjeva. Jedan je u sebi imao 14 gelera. Kada smo mislili da je svemu kraj, na Kožnjaru gine još jedan vojnik. Skoro da nema više niko ko nije ranjen. Onaj ko je manje ranjen izvlači ove druge. Jedinica više nema dovoljno starešina. Preuzimaju nas vodnici, tek godinu stariji od nas. Ostalo nas je malo. Od cele jedinice 20% poginulo, 70% ranjeno. Izlačimo mrtve ranjene i spuštamo se do baze. Ni tu nemamo mira. Pronalazi nas NATO avijacija, ali na svu sreću niko nije stradao. Kasnije smo saznali da smo neprijatno naneli mnogo veće gubitke nego oni nama i da smo uspjeli da sprečimo kopneni napad na našu teritoriju. Borbe su prestale. Krenuli smo kući sa velikim ožiljcima na telu i još većim u duši, jer više nismo svi ko jedan. Neki su zauvek ostali da čuvaju karaulu. Nikada ih neću zaboraviti. Dame i gospodo, nije mrtav borac onaj koji je poginuo, nego onaj koji je zaboravljen. Junaci Šakošara nisu, niti smeju biti zaboravljeni. Slava im! Sećanja na sve koji su časno ime ostavili na braniku otadžbine, obratit će se pukovnik u penziji Vidoje Kovačević, komandant borbene grupe 63. Padogranske brigade. Poštovani gospodine predsjedniče Republike Srbije, poštovana predsjednice Narodne skupštine Republike Srbije, poštovana predsjednice Vlade Republike Srbije, poštovani ministri u Vladi Republike Srbije, poštovani načelniče generalštaba, poštovani generali, iznad svega počast porodicama poginulih pripadnika Vojske Jugoslavije, dragi veterani. Drago mi je da smo se danas okupili radi obeležavanja jedne od najvažnijih i najtežih bitaka u novijoj istoriji srpskog naroda, a koja je vremenom postala i simbol hrabrosti i odlučnosti u odbrani otadžbine i svog naroda. Da se podsjetimo, bitka je počela 9. aprila 1999. godine u ranim jutarnjim časovima, kada su šiptarsko-terorističke snage pomognute regularnom armijom Albanije i NATO snagama napale državnu granicu Srbije u cilju prodora na prostor Kosova i Metohije i spajanje sa šiptarskim snagama koje su već delovale na prostoru Metohije. Taj deo granice obezbeđivao je 53. granični bataljon koji sa svojih stotinak vojnika višednevno odolevao udarima šiptarsko-terorističkim snagama i sprečavao njihov dalji prodor na teritoriju Srbije. Zbog izuzetno teškog i nepristupačnog terena, sastavljenog uglavnom od planinskih vrhova visine od 1500 do 2000 metara nadmorske visine s jedne strane i višestruko brojčano nadmoćnijeg neprijatelja sa druge strane, pripadnicima 53. graničnog bataljona i 125. motorizovane brigade bila je neophodna pomoć i podrška nekih drugih jedinica vojske Savezne Republike Jugoslavije. U pomoć im dolaze delovi bataljona vojne policije
iz Beograda, Niša, Prištine, ali dolaze i pripadnici elitnih jedinica 72. specijalne brigade i 63. padobranske brigade. 63. padobranska brigada je jedinica namenjena za izvođenje specijalnih padobranskih desanata u operativnoj dubini neprijatelja, kao i za izvođenje izviđačko-diverzantskih dejstava. Sastavljena je od vrhunskih, posebno obučenih i osposobljenih padobranaca, eksperata za različite načine ratovanja. Dolazak pripadnika 63. padobranske brigade u reon Karaule Košare kao specijalno obučenih boraca dao je prvo veliku moralnu i psihološku podršku kako narodu, tako i pripadnicima jedinica koje su se tu nalazile, a zatim i podršku u samom napredovanju u borbama i stabilizaciji linije fronta, kao i za ustavljanje daljeg prodora šiptarsko-terorističkih snaga. Bitka na Košarama kao bitka koja se vodila na izuzetno nepristupačnom i surovom terenu u teškim vremenskim uslovima i protiv mnogo brojnijeg i tehnički opremljenijeg neprijatelja, praktičan je primjer Njegoševe izreke da boj ne bije svjetlo oružje, već boj bije srce u junaku. Jer su pripadnici naše, kao i ostalih jedinica, svakodnevno pomerajući granice svojih mogućnosti i izdržljivosti nadljudskim naporima uspjeli da spreče dalji prodor šiptarsko-terorističkih snaga. Što je naš otpor bio jači, to je više ljutilo NATO savez, koji je počeo koristiti međunarodnim konvencijama zabranjenu kasetnu municiju sa kojom je uništavao čitav teren, brisao šume i za sebe ostavljao pepeo. Košare su primjer kako vojničko umeće, snaga, volja i želja, jedinstvo, a iznad svega moral, mogu da nadjačaju mnogo nadmoćnijeg neprijatelja. Bitka na Košarama ni u kom smislu ne predstavlja vojnički poraz, već su se jedinice vojske povukle sa ovog područja posle potpisivanja Kumanovskog sporazuma. Za svoju junačku borbu na Košarama pripadnici 125. motorizovane brigade i 63. padobranske brigade odlikovane su ordenom narodnog heroja. Nama veteranima je posebno drago što je država u posljednjih nekoliko godina neguje sećanje na bitke, kao i da je ceni napor i žrtvu koju smo podnijeli i time ukazuje svoje poštovanje prema veteranima. Hvala.
Retki su primeri u istoriji čovečanstva da su junaci ulazili u legendu za života. Njihov venac slave u srpskoj kulturi poimanja junaštva morao je biti plaćen najskupljom cenom. Za života oni su morali da stave muku čitavog naroda na svoja pleća, da zaborave svoje sopstvene živote i želje i na kraju da sami postradaju zarad opšteg dobra. Čutljivi i skromni, naši junaci sa Košara sve ovo vreme bili su u senci, a istina o njima dugo nije mogla da ih obasja u punom sjaju. Dugo je trebalo da bi se progovorilo o njihovom junaštvu i žrtvi koju su podneli za svoju otadžbinu. Kažeš, prošli put kada smo razgovarali, da bi ti hteo da se prijaviš u graničare. Vidi, brale, da ti kažem, to što smo ti i ja gledali na filmu, to nije istina. Od ranog jutra te bude i postrojavaju. Ujutru moraš da ustaneš. I onda ceo dan, pentranje, uzbrdo, nizbrdo, trči, nosi, pucaj, puni, jedi, pi, sve na komandu. A situacija nije baš sjajna. Kako vreme, Boga mi, prolazi sve više i više, Albanci pokušavaju da proteraju svoje oružje preko šume. Ne prođe 2-3 dana da ne zaplenimo neki tovar i uhvatimo nekog krijumčara. Samo čuješ kako stoka lomi grane, mi krenemo ka njima, opkolimo i preuzmemo. Ovi stariji kažu da je oružje s ratišta iz Bosne, iz Hrvatske, šta ga znam. Neki stvarno imaju ove šlemove, jedna, ko će ga znati. Sve u svemu, zeznuta situacija, moj brate. A kako stvari stoje ovde, još samo može da se zaoštri. Kad god mi je teško, ja pomislim na more. Plaža, palme. Pomislim i na vas, zidić iz kraja, igralište. Mislim se, što bar nisam upisao neku školu, da bar malo mladost produži me. Tek sam došao, a već imam 19 godina. Pa ni more nisam video, prokleta razredna i taj ukor izgladanja kad nisam otišao u Budvu. Nadam se da me barem vi niste zaboravili. Brzo se ostari u vojsci, sve ovde tako ozbiljno. A ti ovako, ako ćeš da poslušaš svog druga, zaradi neke parice, devojku pod ruku, pa pravac Grčka. Gledao sam ja neku reportažu o Grčkom moru, o Grcima. Jo, to je život, brate moj, to je život. A ne ovo natezanje. Dragi tata, pre par dana smo stigli na Karaulu, ali nikako da stignem da vam se javim. Čitavu noć smo putovali i pred svitanje stigli. Imali smo slobodno jutro. I onda postrojavanje i sve redom. Nadam se da si ponosa na mene. Nalazimo se na Karauli Košare, na granici sa Albanijom. I nema nas mnogo ovde. Vreme je odlično. Nadmorska visina 1500 metara. Vazduh čist, a jutra sveža. Hrana je dobra. Reci majici da se ništa ne brine. Znam ja da se ona plaši, da se svaki dan Bogu moli za mene. Ima nas ovde društva iz čitave zemlje i svi delimo istu sudbinu. Prvi do mene je jedan momak iz Prijepolja, zbog koga i svako jutro ustajem bez budilnika, jer se svako jutro moli Bogu za nas. Kaži slobodno majici da nije jedina koja se moli za mene. Ako Bog postoji, pa valjda je čuo sve te naše molitve. Toliko sam ponosan što sam okružen ovim hrabrim momcima da često u šali kažem da za ovu zemlju vredi poginuti kad ima ovakve sinove. E njima je sad to verovatno malo i čudno, pogotovo što im to kaže jedan Mađar. Pozdravi sve u komšiluku.
I molim te, potrudi se da te majka ne čuje kako se hvališ da ti je sin na prvoj liniji odbrane otačbine. Jer iako ona nikad ništa ne kaže, znaš i sam da se ona jede iznutra. Prekri mi miksetu i ploče nekim najlonom da ih ne ošteti svetlost. I ne čitaj majici ovo što je vezano za nju. Volim vas puno. Sreće moje. Gledala si vada vesti, pa i sama shvataš da ne dolazim sad u martu. Ne moram ništa da ti objašnjavam. Znaš da nam se možda sprema bombardovanje. Produžili su nam rok i prekomandovali u jednu malu karaulu na samoj granici s Albanijom pre 15 dana. Ne bih da dižem paniku, ali ovde je svakog dana pokolj. Nema dana da ne ispratimo nekoga u sanduku. Ne bih ti ja ni pisao svemu ovome, ali ne mogu da izbacim iz glave ono što se juče desilo. Juče je poginuo najbolji momak kojeg sam poznavao. Duša od čoveka. Poginuo dok je izvlačio dvojicu koji su uhvaćeni u zasedi. Svakog dana se molio, mrava nije zgazio i ne mogu da izbacim iz glave izraz njegovog zabrinutog lica kada mi je rekao da je izgubio Amajliju i koliko je uporno tražio po šumi. Žao mi je što mu ne nađu smo tu Amajliju. Nije mogao siroma dva dana da spava zbog toga i opet je takav u tolikom strahu prvi skočio da izvuče ranjene drugove. Ne znam šta da mislim o tome. Ti znaš da ja nisam nikada bio sujeveran. Ali izgleda da svako od nas ima neku svoju Amajliju koju veruje. Ja sam svoju Amajliju dobro sakrio. Zato se nadam da si dobro. I da bar ti možeš mirno da spavaš. Najviše na svetu bih voleo da sam pored tebe. Ali sad i da mogu samo da odem, ne mogu da napustim drugove. Volim te. I čekaj me. Doći ću. Uskoro. Kad pobedimo. Čitav sve da stane između mene i tebe. Ubio bih ga. Volim te. Čuvaj mi se, Amajlijo moja.
imali su samo 18 godina kada su stupili na dužnost. Svoju borbu su vodili hrabro, znajući šta brane i znajući da nema nazad. Duše su im ostale tamo da počivaju i brane granicu večno. Na istom mestu leži i na hiljade ugašenih snova i želja. Želja za slobodom, želja za dostojanstvom i vojnička čast koja nije uzmakla ni metar. Juče smo imali kratku pauzu u toku akcije oko pola četiri. Zatiš je pred buru, pomislio sam. Sedimo nas četvorica u Zemunici i ćutimo. Smrznuti, promrzli, slomljeni. Noge ne osjećam. Čizme ne mogu da izujem, jer ako ih izujem, neću moći ponovo da ih obujem. A nema ko da me zameni na straži. Malo nas je. Malo. A popuna ne stiže. I tako mi se motaju neke crne misli po glavi čitav dan, kad odjednom čujem. Pomislim na tebe. Gde li si ti? Šta li radiš? Čekaš li ti mene da se vratim? Ne mogu da izbacim iz glave naš rastanak i ono obećanje koje si mi dala da ćeš me čekati. I sve mislim, ti si sad našla nekog novog momka i ljubiš neke tuđe usne umjesto mojih. Samo da znaš. Ništa ne bi moglo da me ubije ovde. Ništa drugo, samo saznanje da si ti sa nekim drugim sada. Jer bi to značilo da ja nemam kome i nemam čemu da se vratim. Ti si sav moj svet, mala. Sad ćeš sigurno pomisliti da meni ovde i nije tako loše čim ja imam vremena za patetiku. Ali ti si jedina na koju ja mogu da skrenem misli odavde. Kad se ovo završi, dolazim i ženim te, mala. Volim te. Čuvaj se. Draga majko, da ti kažem kako je sve kako treba, ne mogu. Jer bih slagao. A opet znam da bi ti istina teško pala. Ali šta da se radi? Ti si me uvek učila da treba govoriti istinu. Ja sad nemam izbora. Ovde se svaki dan gine. Danas su poginula njih petorica. Bili su na straži na kojoj je ja trebalo da budem. Da je situacija ozbiljna, ozbiljna je. Došle su u pomoć specijalne jedinice. Veterani, dobrovoljci, razni borci sa svih strana. Moramo da povratimo neki vrh da bismo sprečili visinsku nadmoć na terenu. Kažu da je čitav svet protiv nas. Ali kada bi novinari došli, videli bi čudo. Ima među nama i Finaca, i Šveđana, jedan Irac, Škot, jedan Danac i Rusi.
Žao mi je jednog dobrovoljca iz Podgorice. Došao je i prvi dan je poginuo. Sad kad malo bolje razmislim, on ko da se prijavio da pogine, Bože me prosti. Ne znam, majko, ja nisam hrabar ko ovi ljudi oko mene. Ja se sve više plašim da se živ neću vratiti. Valjda su me zato i prozvali Učom. Zato što mnogo razmišljam i racionalizujem stvari. A ovdje je to nepotrebno. Sveli smo se na životinske instinkte. Treba preživjeti. A opet racionalno gledano, ti, majko, nema šta da žališ. Ima ovdje i gorih primjera od mene. Kako li je samo onoj kukavnoj majci što je izgubila i muža i sina ujedno? Mi ovdje ginemo da utvrdimo granicu svojom žrtvom. Ko mlada Gojkovica u pesmi Zidanje skadra. Komanda je ne uklinjati. Da li im to znači ne bacati kletvu ili ne ustuknuti pred neprijateljem, ne znam. Nisam siguran koliko sam kadar da to ispunim. Ako se ne vratim, neću biti komplikovan ko neki moji drugovi što su tražili od svojih da razdele ploče, kasete, ovom ili onom, opet neke lične stvari nekom trećem. Ja te molim da mi dve želje ispuniš. Prvo, ako se ne vratim, hoću da me sahrane uz pesmu Možda nebo zna. A drugo, hoću da mi u spomenik gleda bista neke lepe žene. Nisam video ženu, ne pamtim. Nadam se da nećeš morati da mi ispunjavaš ove moje želje, ali sam morao za svaki slučaj da ih ispišem. Voli te i ljubi tvoj sin. Idemo. Ne znam, deda, šta ti bi da mi pričaš o Amerikancima kao o našim velikim prijateljima. Neće oni nas da bombarduju, reći ti meni. Mi smo saveznici u oba rata bili. Kupio si tamo tvoje Ray-Ban pilotske naočare, doneo Levi's farmerke, pa veruješ svemu. A tek za Albance šta si mi govorio i za tvog pokojnog oca koji je u skadru dobio koru leba onomad 1916. kad su naši prešli prokletije. A gledaj sad, šta je ovo? Sve se izokrenulo. Tuku li tuku i neprijatelji i bivši saveznici. Ne znam da li da verujem tebi ili svojim očima. Ako si ti u pravu, onda su ovi naši pobrkali lončiće. Ne znam. Ne znam, deda, ne razumem se ja u politiku, ali znam da mi ovdje branimo otadžbinu i da nećemo odstupiti ni korak nazad. Nastavlje Srbija! Otkako je počelo bombardovanje, nemamo ni dva sata predaha. Ne spavamo. Srušili su nam karaulu, pa smo po zemunicama. Snege negde i dva metra. Noge ladne, ne pitaj, a od magle se ne vidi prst pred okom. A kasetne bombe samo pljušte po nama. Prekinuli su nam telefonsku vezu, pa ne mogu nikog da zovem, ali to je privremeno, nemoj da brineš. Možda nemamo telefonske linije, ali imamo dva tenka od juče. A mislili su da smo gotovi. Kako su naši inženjerci uspjeli da ih popnu, čak ovamo Boga pite, ali to nas je spaslo u ovom rasulu. Svi smo u ovom krkljancu kao jedan. Ali smo ovdje postali divlje zveri. Gruvamo dan, noć. Da, komandir Čete je veoma dobar i hrabar čovjek. Ne bi nam taj rekao napreda da nije prethodno krenuo prvi. Moral je deda na najvišem nivou. Odavde se ne vraćamo dok ne pobedimo, da znaš. Borit ćemo se do posljednjeg i nećemo se predati. Neću nas obrukati. Pišem tebi jer računam ti si najmudrija glava naše kuće i ti ćeš ih sve urazumiti. Čuo sam od oca da je tražio u komandi da nas zamene i da su ga odbili. Reci mu, molim te da nam ne bruka kuću. Ja odavde ne idem živ dok ne pobedimo. Čak i da on dođe.
Ja svoje drugove ne ostavljam. Pozdrav ih sve i... Reci im da ne brinu. Brzo će se ovo završiti. Snaga je uvek u pravdi, a pravda mora pobediti. Košare su za graničare bile prva i poslednja linija odbrane naše zemlje. Jedan od njih ranjen je i vraćen kući sa fronta. Nije dugo prošlo od rana, hrabri oficir i njegovo junačko srce nije moglo da dopusti da drugovi na granici ostanu sami. Vratio se sa još uvek svežim ranama na položaj da bi predvodio akciju zauzimanja Maje Glave. Na dan akcije hrabri oficir je poginuo. Snajperski metak bio je jači od njegovog junačkog srca. Tog istog dana, prilikom akcije, poginuo je još jedan veliki junak koji nije dozvolio da se akcija zauzimanja Maje Glave prekine zbog njegovog ranjavanja. Takvi su junaci sa Košara. Ovim pismom mi, vojnici sa Košara, želimo da vas izvestimo o detaljima smrti vašeg dragog supruga i oca, našeg kapetana. Želimo da znate da se naš kapetan borio i da je poginuo časno u akciji za uzimanje neprijateljskog položaja. On je pokušao da izvuče svoje ranjene vojnike sa neprijateljskog položaja, uprkos tome što je bio izložen neprijateljskim snajperima. On je znao da ukoliko pokuša da ih izvuče, da će biti lociran, zato što je morao da se pridigne kako bi ih izvukao van. On je u tome uspeo i tako herojski svoj život izložio opasnosti. Nakon što je poginuo, on je rekao da nikako se ne sme odustati od akcije, bez obzira na žrtve. Zadatak poveren od strane naše kapetana mi smo uspešno izvršili i stacionirali se na granici. Naš kapetan će zauvek ostati u našim srcima. Svi graničari su uz vas i vašu porodicu. Živela Srbija! Napred do konačne pobede! Noći hladne, zima kad nje bila, Srpkinja je majka čekala svog sina. Čekala je sina, molila se Bogu, s Košara da dođe, donese slobodu. Umesto njega pismo joj je stiglo, od sina junaka i na noge diglo. S ovog boja, majko, povratka mi nema, ko Košare čuva, zna da zlo se sprema. Ja ti, majko, živ se, vratit kući neću. I sad već u crkvi zapalim i sveću, da Bog meni pokoj s junacima poda. Skupom cenom, majko, plaća se sloboda. A sina mog uči i ovo mu kaži, tvoje otac sine na nebeskoj straži, tamo gde je Lazar svoju glavu dao, na posmetu svetom i tata je pao. Pa je
je sada, sine, kraj Miloša stao. A Hristos mu odmah carstvo večno dao. Ko ne pamti podvig s košara junaka, neka stigne kletva kosovskih junaka. Ko ne pamti podvig s košara junaka, neka stigne kletva kosovskih junaka. Ko ne pamti podvig s košara junaka, neka stigne kletva kosovskih junaka. Pomislio sam da nas danas šalju na neki novi zadatak. Ali sada je sve jasno. Gotovo je. Pobedili smo prema rečima našeg komandanta. Sprečili smo upad kopnenih snaga neprijatelja i osigurali granicu naše zemlje. Kaže komandant, uspešno smo izvršili zadatak. A gde nas to sad šalju? Kući. I svi idemo kući. Svi. Kako nas menja? A ko nas menja? Kako idemo? Čekajte, kako sad? Ne, stvarno, ko nas menja? Ko nas menja? Šta je s linijom, ne? Ko nas menja? Mislio sam da će ovo da me obraduje posle toliko dugih i napornih borbi. Posle toliko mrtvih i ranjenih drugova, smrzavanja, očaja. Ali u meni se istog trenutka stvorio neki osjećaj mučnine u stomaku i teskobe u grudima. Gledam drugove. Oni oborili glave i gledaju u zemlju. Ajde, reko, šta vam je? Idemo kući! A oni... Svi ćute, ko malo pre komandant. Teško je svima da napuste položaj i sedi svak tu na svom mestu kao da čeka neku novu vatru ili neko drugo, drugačije naređenje. A neprijatelji prišli na 50 metara. Ćute i gledaju nas. Kao da ni oni ne veruju da je svemu došao kraj. A meni svo vreme kroz glavu prolazi kako su teroristi odrali onog mučenog vodnika živog, a sad, posle svega, gledamo ih onako prljavi i umorni i ćutimo. A kroz isti pakao smo mi prošli, a borili smo se muški, bez predaha. Ovde smo postali zveri i oni i mi. To ćutanje u kojem je mnogo toga rečeno između nas i naših ljutih neprijatelja prekide prvi mali Debeljko i poče da tovari municiju na kamion. I tako, za njim, poče smo i mi da tovarimo svoje. Povlačenje! Pa nismo se, bre, povlačili ni kad je bilo najteže, kada je gruvalo dan noć, nego smo išli napred! Zar sad, kada smo se utvrdili na vrhovima da se povlačimo? Ćute opet svi, ali sada vidim kako nekima teku suze. Jebem te živote, mislim se. Da se mi pitamo, ne bi neprijatelj prešao ovu granicu još tri NATO pakta da mu je pomoglo? Tvrd smo mi, onak, bato moj! Tvrd smo mi, orah! I kud ćemo mi sad? Jesmo izvršili zadatak ili ne? Šta smo kojim moji sad stali?
krenula kolona borbenih vozila, mi na njima. Usput se narod priključuje neko traktorima, neko autom. I ćutke idemo kroz Metohiju. A narod za nama. E, živote, srce hoće da mi pukne. A nisam još ni majku, ni sestre video. Jedino što se ne može kupiti je poštovanje. Ono se zaslužuje. Junaci sa Košara, živi i mrtvi, zaslužuju najdublje poštovanje svih nas. Junaci Košara nisu zaslužili zaborav, niti oni, niti njihove porodice. Dragi moj brate, danas je tačno 3 godine kako smo se vratili. Pišem ti sa mora koje sam zamišljao tamo gore u brdima kada mi je bilo najteže. More, plaža, palme, jezda nije Grčka i da palme i nisu baš nešto ovde u Igalu, ali nema veze, zadovoljen sam. Šta da ti kažem? Nisam hteo nikome da se javljam sve do sad. Eto, prvo tebi pišem pismo. Kada sam se vratio kući, moji me nisu prepoznali. Keva je plakala, Ćale i Borazar grlili me. Tek 6 meseci nakon dolaska, počeo sam ozbiljno da mislim na sve vas. 7 dana po dolasku nisam znao šta ću sa sobom. Ali kako sam se dobro naspavao i došao sebi, tako sam video da je Keva skroz otišla sa živcima. Sada pije lekove. Oni su mislili da sam poginuo. Negde sredinom aprila stigao telegram na našu adresu, ali sa drugim imenom i prezimenom. Šta ćeš? Riba me ostavila, kaže, da sam joj čudan. Mislim se, brale moji, kome bre ja da objašnjavam kroz šta smo sve mi gore prošli. Zdrav sam, ništa mi ne fali, ali ruku na srce, ništa nije kao što je bilo. Odem u svoju sobu, gledam svoje stvari, to više nisu moje stvari, to više nisam onaj stari ja. I tako sam seo na autobus i došao ovde, da prvi put u životu vidim more. Malog debelog sam video, nisam hteo da se javim. Radi sad u nekoj automehaničarskoj radnji. Neću da ga ometam, ali drago mi je zbog njega što je uspeo da nastavi dalje. Eto, ima ovde još naše braće graničara i sa Gorožupca i Morine. Ima i ovi drugih, većina njih je za razliku od mene ozbiljnije ranjena. Dobijaju neku pomoć, ali nije to ništa. Krivo mi je. Ako narod ne zna šta smo mi prošli sve to gore, ovi gore iz vrha moraju da znaju. Ja nisam tražio invalidninu i neću dok sam živ. Par ljudi me po dolasku pitalo šta je bilo gore. Ma kome bre da objašnjavam? Pa i kad im kažeš, oni imaju svoju teoriju. Takav je naš narod. Sad me više niko ništa i ne pita. Izgleda, brate, da smo mi svoje odslužili. I sad nam sledi ono što kod Srba uvek sledi, to je zaborav. Šta ćeš? Valjda to tako mora da ide. A ne tražimo mi puno, samo da ljudi znaju i da poštuju to što smo dali mi, naše porodice, bar dok smo živi. Nadam se ti da si uspeo da nađeš radost u ovom novom životu. Treba biti zahvalan Bogu na ovoj novoj šanci. Eto, zdravi smo, živi, neosakaćeni, za razliku od mnogih naših drugova. Treba biti zahvalan.
Ako budeš teo da dođeš da se malo družimo, ovde ima mesta. Samo da znaš, prestao sam da pijem zbog lekova. Ako znaš nešto o nekom našem, ti piši. Čim se budem vratio kući, sešću u auto i otići na Učin grob. Hoću da vidim bistu te žene. Dobiđem njegovu majku. Lepo je pokojni šumar govorio. Mi smo se, brate, tamo gore pretvorili u zveri. A ja dodajem sad. Lakše je biti zver nego čovek. Hoću da vidim Učinu majku. Hoću da... Majke su podnele najveći teret gore na Košarama. A on je siroma bio jedinac. Majkama treba spomenik da se podigne. Budi mi pozdravljen, brate. I nadam se da si oženio onu malu o kojoj si toliko pričao i da ćeš me upoznati sa njom kad se budemo videli. Pozdravljam te, brate. Neka je slava našim vojnicima i večno hvala njihovim porodicama. Posle 20 godina šaputanja, Srbija je glasno progovorila. O Košarama i Paštriku i svim borcima koji su ih časno branili. Progovorila je Srbija i u ime onih koji su podneli najveći teret tokom svih ratova, a to su porodice vojnika. U ime svih građana Srbije obratit će se predsednik Republike, gospodin Aleksandar Vučić. Poštovane porodice poginulih junaka srpskih sa Košara, dragi borci i junaci koji ste večeras ovde sa nama, uvažena predsednice Narodne skupštine, predsednice Vlade Republike Srbije, poštovani građani Republike Srbije, dugo sam pisao ovaj govor. Dugo i pažljivo birao i merio svaku reč. I slušajući ove mladiće, slušajući na početku i Ilketa i Vidoja, za Vidoja možda niste znali, kada sam mu pružio ruku, nije mi odmah pružio, rekao mi je, izvinite predsedniče, nisam video vašu ruku, pošto nemam levo oko. I onda kada sam sve njih slušao, onda sam shvatio da mi je govor koji sam tako dugo pripremao nedovoljno snažan, možda čak ni dovoljno odgovoran, da odgovori na sve ono kroz šta je naš narod prošao, kroz šta su prošli junaci sa Košara. Ali jednu stvar na početku hoću da kažem. Nismo mi samo šaputali, već smo krili u prethodnih 15 i 20 godina, plašili se i stideli se da govorimo o junaštvu našeg naroda i naših ljudi. Krili, ne bismo li se dodvorili onima koji su se protiv njih borili, onima koji su ubijali naš narod, jer tako bi nas valjda držali na vlasti. I tek nedavno mogao sam i sam da osetim tu vrstu kod nekih prezira, kod nekih mržnje i prema sebi i prema tim divnim ljudima koji su prvi put koračali zajedno sa nama u Nišu na velikom našem vojnom mitingu ili paradi, kada su se prvi put posle 20 godina pojavili naši veterani, naši borci, ljudi koji su se borili za slobodu naše srpske otadžbine i krenuli su sa svih strana da nas napadaju. A ja danas ponosno odavde govorim, možda je to bio prvi put,
ali će biti i svakog sljedećeg puta. Ti veterani su zadužili našu zemlju. Ti borci su dali sve što su mogli za našu Srbiju. I mi se vas ovdje prisutnih, draga braćo, ne samo da se vas ne stidimo, vi ste najbolji deo nas i to neka čuje ceo svet. Mi se vama ponosimo, vi ste najbolji deo naše Srbije. I kraj ove priče sa našim vojnicima, koji govori o našem povlačenju i o našem nevojničkom, već političkom porazu, postavlja pitanja ko je pobedio. I uvijek sam sam govorio, izgubili smo. A danas više nisam tako siguran. Jer čija je to pobjeda bila? Da li svih onih bahatih, arogantnih i osionih zemalja koje su htjeli da odrube glavu jednoj maloj zemlji, ili bez obzira i na gubitak teritorije, na gubitak ljudstva, je to pobjeda jedne male slobodarske zemlje, jednog malog slobodarskog naroda koji se drznuo da svima u svetu kaže da mi imamo svoju zemlju, imamo svoju slobodu koja je važnija i preča od svega, a što vi nikada nećete razumjeti. I mi imamo ono što oni nemaju. To imaju ovdje majke i očevi, braće i sestre, deca naših poginulih junaka. Mi imamo te naše sinove. Mi imamo te naše sinove, srpske sinove, sinove Srbije, koje svi oni zajedno nemaju u svih tih 19 zemalja koje su našu zemlju pokušavali da porobe i pokore. Kada volja pobedi strah, kada dužnost baci rukavicu u lice sudbini, kada čast prezrivo odbije kompromis sa smrću, to je heroizam, to je junaštvo. Ova stara izreka verovatno je najpreciznije objašnjenje čitavog onog sleda događaja koji se dešavao na Košarama i 98. a posebno od aprila do juna 99. godine, kada je naša vojska i naš srpski vojnik uspeo upravo to, i da pregazi strah, i da se nasmeje sudbini, i da prezre smrt, a od toga nema ničeg težeg, i da herojski odbrani svoju zemlju. Tačno 67 dana u toj 99. je trajala bitka na Košarama, i tačno 108 života je kod ove karaule poklonjeno otadžbini. Bez trunke žaljenja, bez ikakvog jeda, oni, 18 oficira i podoficira, 53 vojnika na redovnom vojnom roku, 13 vojnih obveznika i 24 dobrovoljca, tvrdoglavo su odlučili da je smrt bolji izbor od poraza, poraza njihove otadžbine, da je otadžbina važnija od života. I postavili su svoja tela, svoju krv i svoj život. Između otadžbine i neprijatelja, i između slobode i ropstva, prosječno su imali nešto manje od 25 godina. I to treba zauvek da zapamtimo. Zbog Srbije odbili su da imaju više. I znam da je lako reći kako je slatko i sjajno umreti za svoju zemlju, ali većina onih i većina nas koji ne pripadaju vama, dragi junaci, koja to priča, nikada to ne urade. Urade to oni koji za sebe često ne ostave ni jednu reč, nikakvu poruku ne zabeleže misao, nego samo dođu tamo gdje drugi ne smiju ni da pogledaju i urade to najstrašnije i najveće delo na svetu. Poklone svoj život svojoj otadžbini. To se radi bez pitanja, to se radi ćutke. I sve zajedno je toliko nesagledivo da je i sećanje na taj čin najbolje kada se sprovodi u apsolutnoj tišini. Opet danas mi na ovom mestu nemamo pravo na tišinu. I ponosan sam što više ne ćutimo, što se dičimo svojim junacima i što glasno i slobodno govorimo o njima. 20 godina ćutanja
je bilo previše. 20 godina naše sramote. Nemamo pravo više da nam obrazi crvene. Da nam obrazi crvene jer imamo kim da se dičimo i imamo njihovim delima da se ponosimo. Mnogo toga i mnogo njih izginulih u ratovima tokom 90-ih, stradalih tokom bombardovanja herojski palih na Košarama i Paštriku, na Kosovu i Metohiji, ali i u mnogim drugim delovima bivše Jugoslavije, zahteva da im se odgovori na više važnih pitanja. A jedno na koje nećemo imati odgovor i period kojeg ćemo se uvek stideti u svojoj istoriji je: a zašto smo mi prezirali i zašto smo se stideli onih koji su bili bolji i hrabriji od nas? Kako smo to smeli da uradimo, ako ne pred sobom, kako smo to smeli da uradimo pred istorijom i pred budućnošću srpskog naroda? Ta pitanja, važna za njih, važna i za nas, i za našu decu, koja tek treba da žive, sve ono nasleđe koje im i heroji i kukavice podjednako ostavljaju. Zašto se sve to dogodilo? Šta su ti životi branili? Šta smo izgubili osim tog dragocenog života? Šta smo dobili na kraju? Da li znamo mi za koje su ginuli i gde idemo i kako i da li smo u stanju da stignemo? Reći njima da je njihova smrt bila deo velike političke pobede, bila bi laž i uvreda za njih same. Ali je bila deo jedne druge pobede. Pobede duha, pobede hrabrosti, a u čemu bismo se mi Srbi razlikovali od svih drugih ako time ne bismo mogli da se dičimo? Oni su pali u bici koju mi nismo izgubili. Izgubili smo je na političkom terenu i ne protiv Albanaca sa Kosova i Metohije, već protiv najvećih sila na svetu udruženih u nameri da nas kazne i oduzmu nam deo teritorije. Junaci su pali posle decenije u kojoj Srbija nije uvek i na najbolji način umela da definiše ni šta tačno hoće, niti kako to misli da ostvari. Ali ono zbog čega se divim svim ovim ljudima i njihovim porodicama, to je da oni nisu tražili lažni ili dovoljan razlog da sebe iz nevolje izvuku. Za njih je bilo važno da čuju glas države, da čuju glas svoje otadžbine, da se bore do kraja za svoju zemlju, da svoj život ostave, da poginu za svoju zemlju. A kao što Ilke malo pre rekao, nije mrtav onaj koji je poginuo, već je mrtav onaj koji je zaboravljen. A naš je posao da njihovo junačko delo nikada ne bude zaboravljeno i da nikada ne bude ostavljeno iza nas. I sve ovo o čemu sam govorio, heroji sa Košara su znali. Bili su pametniji od nas. Znali su za sav besmisao naše krvave decenije, za sve naše promašaje, političke greške, za uzaludnost tolikih smrti. I opet im, i pored svega toga, nije bilo teško da daju svoj život za nas i za svoju otadžbinu. I kada razmišljam o tome, i moram to da kažem, postoji u meni onaj potmuli stid nekoga ko nikada nije uspeo da se pridruži njima i da pokaže bilo šta od onoga što su nam oni ostavili u amanet. Ali postoji obaveza da bar probamo da odgovorimo na sva ona pitanja na koje ova zemlja mora da ima odgovor, da njeni najveći heroji ne bi bili zaboravljeni, da bi njihova smrt bila poštovana i da jedini odgovor na sve što se dogodilo, na sve što se tako hrabro uradili, mora da ostane i naš ponos i ponos njihovih porodica. A naš život i naš rad i naš uspeh, uspeh Srbije i budućnost Srbije je jedini način da se obrazloži njihova smrt. Naša sposobnost da konačno definišemo ovu zemlju, da joj odredimo cilj, da tačno znamo gde su joj granice, da te ciljeve dosegnemo, znači će upravo to da nisu uzalud dali svoje živote. I nema ko drugi, pošto su najbolji među nama ostali na Košarama, Paštriku, širom Kosova i Metohije i drugih delova bivše Jugoslavije,
da to uradi. Nema ko drugi da na to teško pitanje, pitanje jedinstva nacionalnog korpusa koji je razbacan u više zemalja, danas da adekvatan odgovor. Onaj koji će, moramo da pokušamo to i sebe isključivati iz smrti rat i koji će pronaći mogućnost da gde god da smo, budemo jedno. Onaj kojeg se niko od naših suseda neće plašiti, ali onaj koji će kod naših ljudi zauvek isključiti onaj iskonski strah, strah za sopstveni život, strah od egzodusa i strah od života u izbjeglištvu. Strašan je zadatak pred nama, ali još strašniji je bio onaj koji je postavljen pred heroje sa Košara. Oni su ginuli, ginuli su voleći Srbiju, boreći se za Srbiju i ne znajući šta sve i šta tačno iza sebe ostavljaju. Srbiju zbog koje su jurnuli ne samo na nebo, i baš zato danas i neverovatnim čudom, posle svih tolikih smrti, ti ljudi tvrdoglavo braneći svaku stopu naše zemlje, mi danas zbog njih imamo Srbiju. Jer da oni nisu branili našu zemlju, ko zna gde bi i kako bi se sve završilo. Ko zna šta bi od naše otadžbine ostalo. I danas imamo mesto, dom, zemlju u kojoj možemo da ih sećamo i da ih slavimo. Mi imamo državu u kojoj gradimo, stvaramo, radimo i ne zaboravljamo. Postavite sebi pitanje da li bismo to sve imali da nije bilo njih i njihove žrtve. Konačno imamo... Konačno imamo još jedan zadatak koji je posebno teško izgovarati pred porodicama stradalih, poginulih. A to je da nas u budućnosti uvek bude mnogo više živih, da nas bude sve manje mrtvih, da imamo više porodilišta nego kosturnica, da se rađamo, a da ginemo samo kad moramo, baš kao što su to činili junaci sa Košara, da nam knjige, znanje, škole, nauka, kultura budu najveće i najsnažnije oružje, a da pravo oružje koje to sve brani bude toliko moćno da više niko ne krene na Srbiju kako su krenuli onomad preko Košara. I najvažnije, da posle vojničkih pobeda, političkih poraza, počnemo da pobeđujemo i u politici. To će svakako biti najteži zadatak. To će značiti mnogo više fabrika, mnogo bolji život, sigurniju budućnost. I što pre to shvatimo, što pre to prihvatimo, gde možemo da pobedimo, i šta možemo da osvojimo, utoliko ćemo brže moći da definišemo novu stvarnost. Svaki naš danas avanturistički potez bio bi još jedan poraz Srbije. Ali želim da vas uverim da bi poraz bio i svaki pokušaj Albanaca da ponove martovski pogrom ili da proteraju Srbe sa Kosova i Metohije. Nema ni nas, ni njih dovoljno da bismo se večno ubijali. Nismo ni mi, ni oni toliko bogati da možemo da mirno platimo svu tu krv i sva ta razaranja. I niko od nas, od njih, nema dovoljno ni da bi sve mogao da da, niti da bi mogao sve da izgubi. Zato je danas najveća pobjeda ona koju smo dužni našim herojima i znam da se ta reč neće svima dopasti, samo ona koja se zove nekakav kompromis ili dogovor. Čak i ako smo mi tu šansu promašili, neke buduće generacije moraće do toga da dođu i takav dogovor da postignu. Dogovor koji će da isključuje krv, rat, sukobe. A pošto se mi Srbi odavno ne plašimo ničega, osim ponekad sebe, baš zato takav mir najpotrebniji je i našim mrtvim junacima, onima koji su nam mir i doneli. I znate, svaki vojnik mnogo pre rata, mnogo pre stradanja i pogibije, da rat u kojem nisi poginuo za sutrašnji mir jednostavno nema kraja. A kraj je sve što heroji sa Košara i žele i zaslužuju. Kraj jedne od najtragičnijih priča u istoriji našeg naroda. Kraj izgubljenosti, lutanja i, verujem, konačnog pronalaženja Srbije. I možda je nećemo danas pronaći, ali ćemo i ubeđen sam pronaći u nama i pronaći za našu Srbiju.
veliku, sjajnu, uređenu, zaposlenu, vrednu i lepu. Onakvu za kakvu je vredelo poginuti. Onakvu za kakvu su junaci sa Košara poginuli. Ipak, ako neko pomisli zbog ovih mojih reči da je Srbija zbog toga što želi mir, slaba i da je moguće progoniti i ubijati Srbe, taj mora da zna da će srpski odgovor biti snažniji i jači nego ikada u savremenoj istoriji. Druge ne diramo. Druge ne diramo, nikoga ne ugrožavamo, ali ćemo svoj narod i svoju zemlju umeti da sačuvamo. Nikome ne pretimo, ali ne napadajte ni Srbe, ni Srbiju. Znaćemo da ih odbranimo, znaćemo da ih zaštitimo. Hvala vam svima što ste večeras ovde. Neka je večna slava junacima sa Košara i svih sukoba iz 90. godina. Vama, porodice poginulih, klanjam se vašoj žrtvi. Hvala vam za to što ste učinili za našu otadžbinu. Hvala vam, jer vama dugujemo mir, vama dugujemo slobodu. I znam da za vas nema utehe, ali Srbija je danas slobodna zemlja, Srbija danas ima mir, Srbija danas ima nove fabrike, zahvaljujući vašim sinovima, vašoj braći i vašim očevima. Neka im je večna slava i Bog da im dušu prosti. I da ponovim, dragi Ilke, nije borac mrtav kad je poginuo. Borac je mrtav, srpski junak sa Košara, samo kad je zaboravljen. Nikada nećemo zaboraviti naše junake. Oni žive. Živela Srbija!
vas puno, puno pozdraviti, niti staviti ga.